perdendo lugares. Nela se grama Igor Sapinocchio. Igor ćemo na sledeći način. Kada naš učiteljica pročita jednu laž, stavit ćemo kockicu na Pinokijev nos. Kada pročita istinu, nećemo stavljati kockicu, jer tada Pinokio ne raste nos. Pa da počnemo. Dobar dan i od mene, drugari. Da počnemo, kao što su rekle naše drugarice. Pinokio je krpena lutka. Laž. Bravo. Idemo dalje. Pinokijev otac zove se Džepeto. Istina. Bravo. Pinokijeva majka je plava vila. Laž. Pinokio su rasle uši kada laže. Laž. Džepeto je Pinokio kupio sladoled. Laž. Pinokio je prodao bukvar. Istina. Pinokio je kupio karte od novca koji mu je dala plava vila. Laž. Džepeto je kupio Pinokio bukvar. Istina. Vlasnik pozorišta je Pinokijev prijatelj. Laž. Pinokio je s fitiljkom stigao u zemlju zabave kočijama. Istina. Pinokio je kupio karte za zemlju zabave. Istina. Laž. Tako je, ispravila ste se. Cvrčak Cvrčko nije Pinokijev prijatelj. Laž. Tako je. U zemlji zabave Pinokio i Fitiljko su se pretvorili u zebre. Laž. Pinokio je uvijek slušao Cvrčkove savjete. Laž. Fitiljko je srećni kao magarac. Laž. Džepeto je, u stvari to je bila istina. On je rekao da želi da ostane magarac. Skloni kockicu. Pomoći ću ti, Martina. Dobro je. Hvala. U kitovom stomaku sreli su se Pinokio i Džepeto. Istina. Ko je? Plava vila je posula čarobnim prahom Cvrčka. Laž. Tako je. Džepeta je ujela ajkula. Laž. Tako je. Pinokio je na kraju postao majmun. Laž. Naravno da je laž. Eto, to je to, drugari. Hvala vam puno. Vidimo se sutra. Ostala je jedna kocka.